I pozdrav ljudi, dobrodošli u Pro Track Minecraft. Kao što vidite, danas igramo Survival Games. Na ovom kanalu, pošto imamo moj prvi video, snimat ćemo isključivo Minecraft. Snimat ćemo i neke druge igrice, ali znači isključivo Minecraft. Samo mi je danas Leoton. Pozdrav. I da počnemo. Gdje si ti? Eto mi zatim. Imaš odmah mač. A ne, brate, pokupio mi neki lik. Ajmo izad. Gdje si ti? Vamo u uvodu, iza tebe u uvodu, vamo ima često. Vidim te ja. No već je da vidim tamo često. A idi ti po njega pa vidiš šta tu ima. Ovdje je vamo gore. Ima mač. Ima dva mača. Ne, samo jedan, evo vamo ima... Evo ti Legends, brate, evo ti Legends. Imam sve. Aha. Meni ne treba sve jedno, imam jedno. Vidi ovdje, vidi ovo double chest. Vidi double chesta, brate. Pa znam, to je uvijek na teniskom terenu. A jaj, kako će onog dubljen kad je jak, brate. Jo, evo ova Ivana, moram... Neki lik. Me prati? Ne, imaš mač. Imam mač. Iza mene. A, brzo uzmem. Je tu ubio? Da. Šta, ništa se moram sam da igram. Čekaj, evo Ivan. Jo, što mrzi kad udaram ovu travu, To, bre! Gotovo, što bi rekao ovaj gotov s kokoško. Čekaj, daj mi mač, brate. Evo. Dobio sam i luk od njega. I 4 zlatne jabuke. Evo baš jedan mač. Inače, sljedeća epizoda će vjerovatno biti Skyblock, da isto ću snimati sa Leotonom, tako da... Snimat ćemo i danas u roku, dobit ćete za 2 sata. Vidjet ćemo da danas snimamo 2-3 klipa, tako nešto. Znači, vidjet ćete da danas snimam ovaj Survival Games, što sad snimam. Skyblock i prvu noć, znači napravit ću jedan moj world, opet 2 perle. Napravit ću world i tu ću početi da igram opet. Fuck, evo ga neki. Pokušat ćemo da budemo što redovniji, pošto je škola i... Pokušat ćemo da izbacujemo što više klipova. Bacio sam strijele. I... Ako vam se sviđa, lajkate, subscribe-ate i... Podelite sa ostalimi. Brate, ovo je mene skoro ubio, Ma cheater, garant ima kila ur. A ne, brate, bio je mnogo bolje obučen od mene. Pa dobro i to, ali... Pa ne znam, ne mogu da vidim, nisam mogao da kažem da je cheater, pošto niste vidio kako me udarao, no. Vidio sam samo slijeđe dok sam otvarao chest da je neko krenuo da me udara. Pa provjerit ćemo u klipu, pa onda. Pa, ali ovo nije ni bitno, Ništa, ako bude vidio da je cheater, ja šaljem Maniću i Manić će to da sredi. Opa, vidi ga često. Evo ga neki kodar, moram da se regenerišem. Ima iron mač. Uzmi golden clue. Uzeo sam. Što ne mogu da ga pogledam, nešto mi baguje, čoveče. Pa gađaj ga sa strelama. Pa gađam ga, ali mi baguje nešto, brate, ne mogu da ga pogodim. Evo ga. A da, i u Skyblocku vjerovatno će biti još 2 lika, Zok i Mark PMC. Ako budemo nabavljali premium... Igrat ćemo i na Mineplexu. Tako je. Mada ja već imam premium, čekat ćemo. Ali ja nemam. Pa dobro, nabavit ćemo. Gotov si, bre. Nema, ovog sam pokio. Tu dobio sam mač od njega. Brate, možete veraš da mi je za... Ne znam kako malo mi, brzo mi pukla ova kapica, brate. Zlatna. Pukla, brate. Pa. Ne mogu da verujem. Ništa, imam sad iron mač, dobro sam obučen. A mene je ubio odmah na početku, glupo. Pa dobro. Inače ja sam noob. A ti si botina. Ona veća. I uglavnom... Pokušat ćemo da snimamo svaki dan kao što smo rekli. Da, ali pošto ipak krenula je škola i mi sada, pošto smo 8. razred, treba da učimo
puno, pošto bliži nam se taj završni ispit, pa imamo puno posla, pogotovo znači što se tiče škole, imam još neki drugih obaveza, tako da gledat ćemo da budemo što redovni. Da snimamo i uglavnom redovita ćemo snimati. Ne mogu nikoga da nađem, brate. Video inspiration još traje. Opa, evo hrane. Čekaj da bacimo je glupe iteme. Sačuvat ću se jedan Iron mač da imam za svaki slučaj. A ono na Mindpluxu, znaš ono kada uzmeš kit onaj X-Men baca ti sjekire iz ruku. To mi je glupo. A dobro. Meni najbolje onaj kit ono za brzinu, znaš, na početku, to mi je najbolje. Ja uvijek uzmem priver. Pa da. Da ga izdignem u zrak. Ovo sigurno otvoreno. Opa, vidi još streli. Čekaj da izbacim mač. Ne znam, možda nema. Što mi sad rađem, brate, spawn tamo, ima ih uvijek najviše na spawnu, znaš, tamo mogu da ih ali ubijem. nemoj odmah da ideš na spawn, ako bude neki tim ubit ćete i... Pa to. Pokušaj da nađeš što bolje odijelo i... Pa da, trenutno sam skoro full iron, znaš, imam pola onaj chain i pola iron, tako da. Imaš Ender Perle? Imam dve. Imam i 3 zlatne jabuke. Dobro, da, ajde na spawn da i možeš da postiš. Imam čak i ovaj luk i iron mač, brate. Samo da nađem spawn, ne znam gdje je tačno ovdje. Ovo je, mislim, najveća mapa u areni 5. Ja mislim da je arena 1 ono što. A ne, koji smo mi areni, ne znam ni ja. Sad, evo ga spawn. Ne, mi smo evo ga neki na spawnu, ček, sad ću da ga ubijem. On meni nije video izgleda. A cheater video me je. Što beži. Uglavnom... Šta je ovo? What the fuck? Aren 6. Bravo. To puko TNT! Ne znam, ali ti si ubio. Znam ja da sam njega ubio, brate, ali nešto je puklo. Ma nema veze. Evo ga bolje ovaj. Što da bacim prve glupe iteme. Moram da gledam da mi neko ne naleti ovdje. Pa baci perlu na... Što se čuje TNT, brate, šta je ovo? Ma ne znam. Možda neko ima TNT. No, nema ovdje TNT. Ja bih, bar jednom u životu bi našao ga. Da ima. Ili još uključeni onaj... To nije onaj... A ne, to je na Mindpluxu. Znaš onaj supply drop? Da. Mislio sam da nije to, rekao. On nije supply drop nema nasip. Pa da. Ne znam, eto, ne znam što su ih zadržali oko spavna, meni to nije jasno. Uglavnom, valjda čekaju da neko naleti i da ove ubiju, ali... Kad će DM, ne znam, brate. Vas je još troje u areni. Koliko vas je još troje, a? Vas je još troje u areni. Ti, Lazar i SZ i nešto dalje. Čekaj, Uglavnom ima čudno ime. Možda su tim, ne znam. A čekaj, evo ga neko. Brzo Ender Pearl. Neki lazer me sad vija, brate. Ma sad ću njega da sjebem, brate, u ovaj... Lazar 1-1. Da. Ajde, šta je, ajde. Dođi mi na biceps. Ovo neki bot, bre, samo što ima sreće. Evo, ima još jedan... Sad sam full iron, brate. Bravo. Ima ovaj SZYME CZQ. Vidi, ne mogu da verujem da ljudi ovdje nisu pokupili. I ne mogu da verujem da je onaj lik naletao, baš da me našao sad u sred ničega. Da bacimo iteme. Ne znam, možda će brzo da bude sada i... Što se ovo čuje, brate? Ma sad će možda i dead match, brate. Možda. Inače, ovaj Leot, on je botina, zovu ja sam pro. Da, ja sam bot. Šalim se. No inače, on bolje igra, inače ostane živ. Ali ja ga uvijek pobedim u dead match. Jel' tako? To je zato što ga pustim. A da, pustiš me. Ali možda sam bolji u njega od Skyblocka. Hm? Bolje sam od tebe na Skyblocku.
Ja Skyblock i ne igram, brate. Vidjet ću, znaš kako ćemo, brate? Evo da najemo za drugu epizodu, znači... Vidjet ćemo da napravimo novo ostrvo i tu ćemo mi da počnemo snimat ćemo isto kao i na single player, znači... Ono, napredovat ćemo, mi ćemo to sve snimamo, nećemo igrati dok ne snimamo, znači ono... Dok smo offline, znači, samo kad snimamo i mi ćemo to da igramo, znači. Znači, tako smo mi to zamislili, to je naš projekat. Ako ima nekih glupih poslova, onda ćemo to uraditi, što vas ne zanima. Ali pošto ovo je naš prvi klip, ne verujem da će nešto puno ljudi da nas vidi. Ali ako budete imali neke zanimljive ideje, pošaljite nam u komentar, pa ćemo da snimimo. Barem 5. Možda neće da bude li 5. Pa dobro, vidjet ćemo. A ipak nam je prvi dan za snimanje. Ne očekujemo ništa previše. Znači... Nadam se da ćemo vam se svidjeti i... tako. Ja, brate, ostao sam 1 na 1, ne znam da... vidi bazen, znaš kako je bazen, brate? Sad su ga uredili, ovdje je prije bio ružan bazen, izgleda su sredili malo ovo, zato nije radila arena neko vrijeme. Znaš kako je dobar, brate, Znam, vidio sam. Nisam znam da su sređivali bazen, brate. Čekaj da se regeneriš. I to 2 bazena ima. A možda ćemo jednu epizodu napraviti u Survival da vam pokažemo našu fakciju. Možda. Pa da. Snimat ćemo malo i PvP i svašta nešto. Mada na trenutku su na serveru zatvorene minigames, tako da... To nam je problem, pošto imali smo dobre ideje za minigames, ali... Nažalost... Da. Pa dobro, ne moramo mi na ovom serveru igrat minigames. Igrat ćemo da i na Mandesu, samo rekli smo kad nabavimo premium account, pa... Vidi arena jedna počela. Vjerovatno ćemo nabaviti do ovog tjedna. I očekujemo negdje u roku 5 dana, možda ćemo snimiti neki klip na Mineplexu. Možda danas dobije, možda sutra, možda za nedjelju dana, to ne znamo, ali... Pošto mi smo probavali mnogi accounte, ali nisu radili, tako da... A ne, brate, zašto mi se čuje ovaj TNT ili tako nešto da puca? Ne znam, provjeri si isključio vedar. Isključio sam, nema to veze s ovim grmljavinom i tim djavolima. Ne znam onda šta je. Možda tako treba da bude. Evo sad će vam, ja mislim, za jedno 2-3 minute. A ne, ja baš vam vidi. Izvinite što ovako ne pričamo, ali ne znamo šta ćemo da kažemo. Pa dobro. Inače. Bolje nego ono kad nekada, znači ono kad djeca uzme vidjeti one tutoriale. Kad uzmu notepad pa pišu ono nešto, pa kao oni sa snimi neki tutorial. Da, realno je zanimljivo gledati nas nego njih. Psuju ono. Molim? Ono kad djeca od 7 godina počnu da psuju i tako. Ja, kao, ko ovaj majstor 2.2. Najbolje kad mi je neki lik rekao, ja ti idem na fakultet, znaš, ja ti imam diplomu, rekao, koji fakultet ideš, rekao, kaže, izvini da ti kažem. Rekao, odmah sam znao da je neki klinac. Mislim, to je smiješno. Kao prvo on da ide na fakultet, on vjerovatno ne bi ni igrao Minecraft, ima bi pametnije posla čovjek. Očito. Pa da, a i ne bi se tako izražavao, pošto dosta se vulgarno izražavaju i svašta je nešto. Pa. A to klinca što sam ga vidio, to on, redovno ja njega vidim, kad sam ja tu, on je uvijek tu, znači. Samo možete misliti da, da neko ko ide na fakultet igra Minecraft, ne znam ja, po 5-6 sati na dan, zamislite to. Mogu ja da kažem da on igra toliko, ja nemam pojma koliko on igra, ali... Mnogo smo razmišljali o klipovima koje ćemo snimati i verujte nam, neće vam biti dosadno. Da ja napisao sam, imam u notepad imam dosta puno dobrih ideja, ali to je bilo za minigames, nažalost naši dragi admini su zatvorili. Možda ćemo prati neke mašine, on će prati neke mašine ili ja, pa ćemo slati.
Da, pravit ćemo nekad i u Creative-u ću ja praviti na single player neke stvari pa ću nam pokazujemo, nekad ćemo i mi na survival da vam pokazujemo isto neki A tutoriale morat i ćemo to. praviti na Skyblock to. A da, inače, naš ti kako ja puno igram Skyblock, znaš pa. Znam nikako. Oće li više ovo, brate? Deathmatch. A, znaš što je dobro, brate, ko na Mineplexu. Kad im dosadi, brate, da kucaju Deathmatch. Da, to bi trebalo na Evo ga. adminu. Sin, kako me je... Pobjedio si. Izašao iz igre. Aha. Ništa, to bi bilo to za epizodu, kao što vidite, pobjedili smo. Hvala vam što ste gledali, ako vam se svidjelo, bacite koji like i subscribe i podelite sa svojim prijateljima. Vidimo se uskoro. Ćao.